Pukla stolica. Ej, popravi stolicu. Popravi, ajde, gdje ti alat? Popravi stolicu, da vidimo. Ajde. Popravi tati stolicu. Popravi je. Bravo, majstore. Gdje ti još alata? Imaš još alata negdje? Ovdje, a? O, majstore, ajde. Puna si. Šta još treba da se popravi stolica? Šta još treba? Koji još treba za stolicu? Koji alat? Ajde, da vidimo kako ćeš stolicu da popraviš sama, bez tatine pomoći. A koji je ovo ćeš stolicu da popraviš? Ili ovo malo treba popraviš? Bravo! Bravo, majstor, izbuši! Tu je pukla, da. Tu je pukla, popravi je. Sa bušilicom. Aj, tak, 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 bravo. Je li gotovo, majstor, ili? Treba još neki alat za stolicu. Aha, još taj. Dobro. Sada se to ušrafi lepo. Aha, meriš ga, majstore. Jao, dobro. Si suštinu na... Zato što si naopako držala alat.